To postavlja na fejsu ljudi. Da, na fejsu. Da? Pa klinci postavlja. Ima, brate, svi generacije. Svi generacije. Vidite tako leti dino rekite, malo. Pa ne vreme baš ove kao... Se opustio u prispavić. Gdje sve što gore napiše kao... Kuras ne piše. Piše, ne? Do tima oko 23-28 hiljada pregleda live, a ovaj drugi 25. Ako ćeš za minuta. Šamarčina, to bi bila diskvalifikacija. E pa, ja neću rizikovati s nominacijom. A zato honorar, boj me baš kuri. Recimo u tom slučaju. Što da nađem pozitivno u motivaciju za dalje? Ajde od sada, pošto smo se izvijeli, se ispustili da.